Na ovim prostorima bila diverzantska borba. Krupac je dao najveći broj boraca. A nije bilo stetice policijske, one okupatorske policije. Oni su tu bili nekoliko njih. Držali su ceo teren, branili su od partizana i tako dalje, ali nisu ište. Kad je paljena opština, kad je vršen napad na opštinu, oni su svi pobegli, a u Nišavu se legli. Krupac je dao, kao što sam rekao, najveći broj boraca odavde i omladinaca i tako dalje. Mnogi su postali lekari, visoki funkcioneri, oficiri i tako dalje.